jedno specijalno izdanje za najbolje sređeni štand ovde na 50. jubilarnom sajmu. Pa šta ste vi tu tako specijalno uradili da štand bude tako lep? Moje kući Zavodu za udžbenike bilo je veoma važno da se u što boljem svetlu predstavi niškoj čitalačkoj publici. Mnogo smo sretni što smo dobili ovu nagradu i zahvaljujemo žiriju na tome.